O malim maturantima pričamo u nastavku, završni ispit za 5 dana, nekako zaista smo ih zapostavili ove godine, nismo puno pričali o njima, a brinemo za njih zaista. Da li je sve spremno, kakva je situacija, da li ima neki plan u slučaju da se desi nešto nepredviđeno kao što je, na primjer, dojava o podmetnutoj bombi ili slično, daleko bilo, ajde da ne ureknemo o tome. Između ostalog pričamo u nastavku, tim povodom moji gošće danas, Dušica Tričković, direktorka osnovne škole Radoje Domanović. Dobar dan. Dobar dan. Dobro bi došla, direktorka. Hvala na poziv. Da vam čestitam, 120 godina nismo se videli. Hvala. Veliki jubilej zaista. Jeste, jeste. Ali ste propratili i upoznali građane sa našim velikim praznikom. Tako, jesmo, ali vas nisam videla lično da vam čestitam. I Ksenija Sekulić, psiholog ove osnovne škole. Ksenija, dobar dan. Dobar dan. Dobro mi došli. Hvala, bolje vas našla. Vi ste prvi put ovdje kod mene? Prvi put kod vas, da. Dobro, pa neće biti poslani, ili da? Ali u dobrom društvu. Tako je. Dobro mi došli, zaista. Pa nekako, čini se da smo zapostavili, zaista, Dušica, ove godine smo zapostavili male maturante. Evo, njima završni ispit kreće za 5 dana. Da. Zapravo, kako je situacija u školi? Imali nervoze? Jeste li spremni kad se preuzimaju testovi? Roditelji unose paniku? Pa, zaista, u pravu ste potpuno. Nekako su otišli u drugi plan, a u stvari bi trebalo da budu u prvom planu. Ali samo je sreća što smo mi još od početka školske godine počeli sa pripremnom nastavom i planiranjem aktivnosti za završni ispit. Zatim smo posle onog probnog završnog ispita takođe pojačali pripremnu nastavu kako bismo nadoknadili eventualno nedostatke u znanju, jer znate da je ovo baš generacija korone koja i prošla, a i ova, tako da smo, pretpostavka je bila da će biti dosta nedostataka. Dobro je to što su se raspustili baš po nastavnom planu, po nastavnom kalendaru i što smo uspeli donekle da nadoknadimo sve propušteno, ali smo odmah nakon raspusta i dana škole, od srede, znači od četvrtka, već krenuli intenzivno sa pripremnom nastavom svakog dana po 4 časa po planu. Tako da što je do nas, dajemo sve od sebe. Što se tiče roditelja, zaista sam presrećna na ovu generaciju roditelja. Toliko je saradničkog duha između nas, toliko je jedna lepa sinergija, jedno poverenje. Tako da i deca to nekako osjećaju i oni su mnogo stabilniji. Oni su nam u stvari lekcija kako treba da se u stvari odvija saradnja između škole i porodice i učenika. Tako da nam je to jedna olakšavajuća okolnost. Završili smo roditeljske sastanke, proglasili učenika generacije, sportistu generacije. Kod nas je to zaista jedna velika svečanost. Tako da je i to jedan od načina da se oni opuste, da se osnaže, da im se vrati samopouzdanje. Pa dobro, ali imate i psihologa, jel da? Naravno, svakako, delotvorno, njen rad od samog početka, Ksenin, od septembra je ona tu sa osmacima, poznaje svu decu, poznaje sve potrebe naših učenika i u skladu sa time organizuje različite aktivnosti. Aha, Ksenija, primećate vi tremu kod njega? Pa, znate kako, imam utisak da je u ovoj generaciji manje treme, ali ja bih to povezala ne samo sa mnogobrojnim projektima i aktivnostima o kojima ćemo možda nešto kasnije. Pre svega bih istakla da u ovom momentu samo saznanje već da će polagati umjesto 5 različitih predmeta u sklopu jednog testa, oni ovaj put biraju samo jedan izborni predmet, dakle, da li je to geografija, biologija, hemija, istorija ili fizika, sasvim sve jedno, njima je to bilo jako značajno, znate, onako je trebalo spremiti od 5. do 8. nešto što je rađeno i učeno toliko dugo. Da, specifična je ova godina po mnogo čemu,
ali nekako teši i to da manji broj poena, čini mi se, sad treba, baš smo nešto juče ovi sa direktorkom listali, pričali, svega treba 14 iz matematike, 14 iz maternjeg, odnosno srpskog jezika i 12 iz izbornog. Što je opet, naravno, ukoliko je dete bilo od 5. do 8. odličan učenik sa svim peticama, imaće svih 60 poena, maksimalni broj poena, tako da u ukupnom skoro to može, mislim, i sa nekim prosečnim rezultatima na završnom ispitu da bude sasvim dobar jedan rezultat i da se upiše željena škola. Aha, pa dobro, nekako, vaši đaci znam da uvek dobro prođu na završnom ispitu i nekako lepo i te želje poređaju da sve bude kako treba, pretpostavljam da je... Pa tu je tim za karijerno vođenje, zapravo za profesionalnu orijentaciju. Tako je, da je to i vaša zasluga između ostalog. I imamo tu sjajnu saradnju i sa Zavodom za zapošljavanje. Tako je, ali pokušavam da setim. Tako je, zato što imamo odsek s kojim se rađamo. Odsek se zove zapravo karijerno savjetovanje i profesionalna orijentacija. I oni nekako na vreme dođu u prvom polugodištu u školu, urade jedno testiranje, učenik 8. razreda, na nivou celog razreda se radi i test ličnosti i test profesionalnih interesovanja. I znate, kada se uvežu ta dva testa, onda dobijete nekako jednu kompletnu sliku o detetu, onda ide intervju ponaosob sa svakim učenikom, tako da su nam i oni jedna velika resurs i podrška. Ovo je inače inovacija koju je uvela Ksenija kada je došla kod nas u školu. Do prošle godine nismo radili profesionalnu orijentaciju na ovaj način, već smo putem intervjua, testova interno u školi i putem sajma profesionalne orijentacije. Ali ovaj metod nam je jako značajan, pogotovo što eksterni stručnjaci testiraju i rade sa decom i njihova očekivanja i njihovi predlozi su uglavnom u saglasnosti, znači podudaraju se želje i ono što stručnjaci procene. Da, naravno, sajam profesionalne orijentacije bio je također značajan i jako posećen. Mi pozovemo osim svih srednjih škola i osnovne škole. To je nekako ono što nas čini posebniji možda, jer u novije vreme čujemo da i druge škole srednje organizuju sajam profesionalnih interesovanja i orijentacije. To je mnogo važno da znaju sa čime... Jeste, čuju ne samo od profesora tih škola, zapravo oni čuju i od učenika. Isto je tako i ta vršnjačka razmjena je potpuno nešto drugačije. Drugačije se primi i drugačije je doživlje i percepcija toga kada vam kaže vršnjaka, drugačije kada to mi odrasli nekako sa naših pozicija, iz naših cipela govorimo. Tako je. Recite sam gde. Pa kada nismo toliko posvećivali pažnju profesionalnoj orijentaciji, uglavnom su se odlučivali za škole kako se odlučio stariji brat ili sestra, komšija, drugi iz razreda i tako. I onda su nailazili na velike poteškoće u prvoj godini pa i dalje. Adaptacija je bila mnogo teža. Kada su bili tako nejasni kriterijumi, ne sklonosti i afiniteti deteta, nego ove kriterijume koje sam navela. A sada ih zaista usko stručno vodimo i njihova postignuća, pošto ih mi pratimo i kada su u srednjoj školi, mnogo su postignuća bolja kod učenika od kada imamo sve ove aktivnosti. I njihova adaptacija također na srednju školu, na život, je jako fleksibilnija i lakša nego što je to bilo ranije. A i tu smo malo njima uskratili da se žale da su izvršili roditelji pritisak za tu školu ili komšije ili već stari brat. Tako da nemaju na koga da se oni sada vade. To je njihov izbor. Oni biraju i oni odlučuju i odgovaraju. Kako reaguju roditelji na to? Obično roditelji vole da se mešaju u to u koju će školu dete, kako oni reaguju? Kako ste njih ubedili da je to bolje za njihovo dete? Da, mi se, kao što rekao, imamo odličnu saradnju i ono što je ključno za današnje vreme, uopšte za bilo koji razred, je poverenje roditelja u školu.
Naravno da svako od roditelja ima ideju šta bi dete, uglavnom je to projekcija i tako, ali naša je obaveza da sugerišemo, da kažemo i da oni čuju stručni savjet psihologa i ostalih članova tima za profesionalnu orijentaciju, a na kraju odlučit će sami. Ali, kažem, posle ovoliko aktivnosti sve smo bliži jedni drugima, jer shvataju da u stvari sve što radimo, radimo za dobrobit učenika. Tako je. Ima li vreme kod vas? Naravno. Jel da? Pa da. Pa ovo je, ja znam da vi imate uvek ovo je 23. trema po redu na temu završnog ispita. Pogotovo što se svake godine po neko novo ili pravilo, iznenađenje. Evo, malo pre ste govorili o ovim bombama koje su prošle godine bile aktuelne, pa smo ih spajali sa drugim školama i tako. Sve su to neke nepredvidive okolnosti i odluke koje mogu zaista da utiču na postignuće učenika, pogotovo kod učenika koji, ma i kod nas samih, i nama je bila trema da odemo u drugu školu, a pogotovo da odvedemo svu decu i dopratimo, ali samo smo se dobro organizovali i shvatili smo da više nema žalbi, jao kako ćemo, jednostavno moramo i gledamo da što konstruktivnije prihvatimo svaki izazov. Dobro, pretpostavljam da ima plan u slučaju da se nešto dešava, jel da? Ajde, nećemo možda sada da ga kažemo ovako javno, ne bi ni bilo... Za sada je da će svako u svojoj školi i za razliku od prethodnih godina nama će dežurni biti angažovani iz drugih škola za naše učenike, a naše kolege će ići, raspoređeni su već u druge škole i ne samo u Nišu, nego već vidim i van Niša. Ali čini mi se dušice da je tako bilo i ranije. U početku tako je, u početku je bilo tako. Posle korone smo mi dežurali svojim učenicima. Prošle godine smo delili jednu školu, da bome. A sada se opet vraćamo na to dežurstvo da dežuraju nastavnici iz drugih škola. Zaista je sasvim sve jedno, svi smo mi profesionalci i tu je u stvari najvažnije da deca nemaju tremu, da se fokusiraju na znanje, na taj test. Mi smo ih tu dobro pripremili prilikom probnog završnog ispita. Ali što se tiče odgovornosti, ja sam potajno želela da budu iz naše škole i dežurni, jer onda možemo da odgovaramo kompletno za ceo ispitni proces kada smo svi samo iz jedne škole angažovani na tom procesu. Ovako je malo, može da se deli odgovornosti, ali... Ja verujem u kolege iz drugih škola, tako da mislim da će proći sve. Dobro, prilagođavate se kako kažu. Tako je. Ja nisam ni znala da nam je školstvo ovoliko prilagodljivo dok nije se sve ovo desilo. Zaista nekako se začas ustrojite kako situacija nalaže. Ja sam imala jedan test danas, cele nedelje od kad smo se naglo raspustili. Učenici su dolazili da popravljaju ocene i radili smo svi prepodne, puna škola i đaka i nastavnika. I danas, kada su završili svoje radne obaveze i krenuli konačno da se pakuju kući, ide vikend, ja uđem u kancelariju i kažem, upravo je stigao dopis, sada ću vam proslediti preko Viber grupe, subota nam je radna i daje se mogućnost učenicima da i sutra odgovaraju. Oni su me samo pogledali i onako klimnuli glavom, što je meni bilo iznenađujuće, prvo koliko mi veruju, a drugo koliko u stvari sada više ništa ne može da ih iznenadi. Eto, to je jedan mali test, jedno prihvatanje, odmah prihvatanje. Ranije je bilo negodovanje tako, a sada gdje nas bace, ustajemo i idemo. Jeste, pa došto je nekako, šta znam, valjda i to neka škola, jel da? Jeste, jeste. Taj pozitivan stav je jako bitan sada. Jeste. Naravno, kada je trema u pitanju. Tako je. Jel da? Da, zato što vi tremu možete da doživite kao nešto preplavljujuće i strašno. I kada adrenalin učini svoje, anksioznost naraste, onda rezultat biva slabiji. Naravno, u suprotnom, ukoliko je trema
kontrolisana s naše strane, onda ovaj rezultat neće izostati. Mislim, na kraju krajeva uvijek učenicima navodimo neke pozitivne primere, sad konkretno iz sporta, pošto je aktuelan Novak Đoković. Da kad vam neko dobacuje nešto suprotno od onog što vi želite, što nije baš tako afirmativno, vi ga u svojoj glavi onako nekako izokrenete i čujete bravo, možeš ti to i biće sve u redu. To je savjet za sve nas zapravo. Zapravo da. Je li bilo deca sa tremom? Naravno, i pred ovaj probni završni. Čak i pred probni, da. Ali nekako, zaista mi je specifično kada vidite vi tu neku u isto vreme pozitivnu energiju, neko iščekivanje da se pokaže u stvari koliko su oni vredno radili. Naravno, ima i onih koji prosto nisu, nemaju te životne okolnosti i ne mogu možda toliko da se pripremaju, imaju neke druge stvari koje ih muče. Ali, s druge strane, sad u ovom trenutku, nakon probnog, nakon toliko pripremne nastave, nakon radionica na kojima smo radili na rezilijentnosti, na smanjenju, odnosno na kontrolisanju straha, anksioznosti i tako dalje, ja verujem da treme biće one minimalne koje je neophodna da sve ono što znamo negde i pokažemo i pretvorimo uspeh. Tako je, ta mala trema pokazuje da nam je važno, baš da nas totalno nije briga. Roditelji tu moraju malo onako, mislim, ako danas gledaju, slušaju ovaj prilog, mislim da je jako važno da se tu podigne ručna i da roditelj ne vrši tu presiju. Ali šta sad roditelj treba da radi? Evo, sada sam ja roditelj, šta treba da radi? On treba da ohrabri svoje dete, da ovaj dan, recimo, u oči završnog ispita i uopšte tih nekih test situacija ili možda mature, da tog dana bude sa svojim detetom, da dete dobije svu pažnju, da čuje da šta god da se dogodi tog dana, da to neće uticati na ovaj, neće biti nepopravljivo i neće uticati negativno na njegove izbore i na njegov život kasnije. Zatim, san je jako važan. Dakle, kvalitet sna. Te večeri, dan u oči opet završnog ili mature. Mnogo je važno da deca odspavaju, da odu odmorni, da pojedu nešto, da koliko god da radi nešto u stomaku i prosto somatske neke reakcije su prirodne. Dakle, i telo naše reaguje, da li je to lupanje srca, da li je znojenje dlanova, da li je možda ubrzano disanje. Postoje naravno i tu tehnike kojima se reguliše i smanjuje nivo tenzije, odnosno anksioznosti. Dakle, da daju savet svoj deci, lagano disanje, udisaj 4 sekundi da traje, zatim zadrži se dah također 4 i odbrojava se u poslednjih 4 sekundi. I onda telo dobije, odnosno mozak, informaciju da je sve u redu, da nema opasnosti i da neće ništa strašno da se dogodi. Ali Ksenija je ovu tehniku i primenila već sa decom, možda ne sa svom, ali sa... Ali gde ima potrebe, tako je. I ona deca koja ćute i ne daju znake, oni su i najopasniji, najviše treme imaju ako ne pokazuju. Tako je. Da, nije manifestna. Latentna trema je tu. E sad neko će ispoljiti taj ko mnogo više ko priča. Imam utisak da više unosi paniku u društvu, pa tako nije loše. Ali on se oslobađa sebe, oslobađa panike. On nekako kanališe, to je njegov način da kanališe tu nek taj naboj i tu energiju. Dobro, treba dete terati i poslednji dan da uzme da uči, da? Ili ga izvesti repo. Tako, dobro. Ići u šetnju, biti u kontaktu malo i sa prirodom i sa lepom muzikom i sa nekim dobrim filmom. Ranije, naravno, nije loše da prilegnu, da bi zaista kvalitet sna bio na nekom boljem nivou. Tog dana mogu eventualno nešto u prepodnevnim satima samo da prelistaju, nikako iščitavanje, nikako jer će se samo obeshrabriti. Činit će im se da i ono što su znali... Znaju da ne znaju, pa znam, svi se sećamo dakle svojih studentskih dana. Da se ne brinu mnogo oko srećne odeće i oko Amalije. A jel da, dobro. Tako je. Zasipanje vode. Obavezno, bez toga ništa. Šalim na stranu. Nekako nije loše da zaista ne misle i da kažu svoji deci roditelji, a čak i deca sami sebi. Dobro.
da je to samo jedan u nizu ispita u životu i da on ništa suštinski neće promeniti. Da njihov san će biti zaista u jednom trenutku java ako veruju u to i ako nekako vizualizuju da će se to dogoditi, onda će se i dogoditi. Odlično ste ovo rekli. Hvala vam puno. Evo nekako, mislim da ste najbolje savete, ja sam još sa nekim još ovako pričala o tome, ali mislim da su ovo najbolje savete sada koje smo dobili, a vezano za to. I sve smo to uradili i onda krećemo kada, Dušice? Startujemo u sredu. Ujutru ću ja kao predsjednik upisne komisije otići po testove. Nakon toga, naravno, uz pratnju policijske uprave, testovi se donose u školu, tu je supervizor koji konstatuje da je sve regularno, da su kese dobro zapakovane, onda se uvode deca, kratka jedna edukacija i podsjetnik sa dežurnim nastavnicima koji su došli, prozivka učenika i počinje... Krećemo srpski jezik. Drugog dana matematika i trećeg dana izabrani predmet. Ono što je važno, prvih 45 minuta deca neophodno je da rade, nema izlaska osim baš ako je preka potreba u pitanju i zadnjih 15 minuta također, radi se 2 sata, ne napuštaju prostoriju. Oni će polagati svi pod jednakim uslovima u fizkulturnoj sali, znači njih 80-ak će biti u istom prostoru, pod istim uslovima, tako da je i to zajedništvo još jedan kriterijum ka postignućima ka uspešnosti. Zajedništvo, to smo prepoznali kao to generacijsko, kao jedan izuzetan način borbe protiv treme i protiv stresa. Tako da smo mi plesom u stvari osmaka radili na razvijanju rezilijentnosti, odnosno otpora na stres, još od... pa tako februara meseca. Ugledali smo se na maturante velike, četvrtake srednjih škola i uradili smo jedan zajednički ples osmaka. Oni su baš ispred pozorišta svoje umeće u plesu i pokazali. I toliko fizičko je uglavnom jedan sporedni predmet kada učenici dođu u osmi razred, obično eskiviraju. Mi im nismo dozvolili, već smo im preusmerili pažnju baš na ples, na korake, na njihove majice i tako. I sve je to u stvari njih nekako relaksiralo i oslobodilo nekih stega. Čak i komunikacija među njima je mnogo bolja i opet i kada nam je komunikacija među vršnjacima dobra, onda nam je i napetost manja. Tako je. Tako da smo sa svih pravaca ih i svesno i nesvesno i ono što prepoznaju i ne bombardovali i zaista su jedna složna generacija. Vi znate da ja nikada ne idealizujem, ali sada kad uporedimo sa prethodnim, zaista je jedna divna, divna generacija osmaka. Tako složna, tako... Što je fantastično, s obzirom na to da nisu bili, nisu se nešto imali prilike tokom prethodne 2 godine da se druže i da ovo, i baš je lepo što je to sada tako. Ono što sam htjela da vas pitam, to je srpski, matematika, onda onaj treći, izborni. Kada su rezultati? Obično ne mogu da dočekaju. Da, u nedelju će biti preliminarni rezultati i nakon toga roditelji mogu da ulože prigovor, najpre školskoj komisiji, tako ide postupno. No, ne smeju da preskoče školsku, pa posle ove školske mogu okružnu komisiju i 28. baš na Vidovdan će znati svoje konačne rezultate nakon svih prigovora i naravno početkom jula kreće lista želja. Ono što je jako važno, mogu putem portala Moja srednja škola da roditelji upišu želje. Tu treba da ih ohrabrimo. Nije ništa strašno, niti komplikovano. Čak i program ne prihvata želje ako su pogrešno unešene. Tu ne može da se pogreši. Važan je redosled želja koji se unosi. Šifra
nakon ubačene šifre izađe škola, tako je i to oni to vide, tako da možemo da ih i tu ohrabrimo da sami sa svojom decom kod kuće već listu želja popune, ali oni nesigurni, naravno, doći će u školu i sa odeljenskim starešinama, sa Ksenijom i sa mnom, će popuniti, savjetovat ćemo naravno da bude više želja kako bi kao i prethodnih godina bili raspoređeni u ovom prvom upisnom krugu, ali Bože moj, i ako su neke želje nerealne, odmah je sledeći upisni krug sa slobodnim mestima i nažalost imamo mnogo mesta, imamo malo dece, tako da će sa sigurnošću biti svi upisani. Hvala vam mnogo što ste danas bili moji gosti. Vidimo se kad polože, sve držimo i palčeve i vama držimo palčeve svima, da sve prođe onako savršeno i da što bolje urade završni ispit. Mnogo vam hvala zaista što ste bili moji gosti. Hvala i vama, Ksenija. Evo, prvi put ste, nadam se, ne i poslednji. Da, tako je, vidjet ćemo se još. Početak. Dušice, da. Hvala, hvala. Dakle, čuli ste kakva je situacija u osnovnoj školi Radoje Domanović. Pretpostavljam da je slična u svim ostalim školama. Mislimo na naše osmake i držimo im palčeve da se prođe savršeno. Slušamo muziku u nastavku, pa se vraćamo.